Najbolji transport je kombinacija metroa i trotineta. To mogu sa sigurnošću da kažem. Međutim, s obzirom da se nalazimo u Beogradu, tu nema metroa i priča se mnogo više komplikuje. Ćao ljudi, dobrodošli u najnoviji klip. Danas želim da testiram koji je najbolji transport u Beogradu. Biće tu nekoliko kategorija. Beležit ćemo ko dobija poene i na kraju ćemo, nadam se, imati pobednika i mogu da odlučim s čime ću da se transportujem. Imamo tri kategorije, imamo auto, bus, javni prevoz i trotinet. Ne znam koja je ova kategorija, a što se tiče zime, trotinet nije baš najbolji, dosta je hladno, ideš brzo, bude ti još hladnije, ali svejedno, ajmo dalje. Nove ili stare, važno da su pare, ej. Cena, koji transport je najjeftiniji? Ako uzmem u obzir da imate na raspolaganju trotinet, auto i naravno javni prevoz, što ja imam trenutno, najjeftiniji je definitivno trotinet. Sa jednim punjenjem možda pređete 25 km, i ako ste malo teži kao ja, verovatno 20 km. A inače, trotinet ima limit na 100 kg, ja sam malkice preko, samo malo. Trotinet, da bi prešao ti 25 km, on košta negde oko 10 dinara, nisam 100% siguran, ali mislim da je čak i manje od 10 dinara. Čak i idete sami peške, kalorije koje biste potrošili su skuplje da pojete ono hleb, nego idete sa trotinetom. Međutim, ako trotinet mora se kupi, ili ako auto mora se kupi, najjeftiniji je naravno autobus. Ali, ipak u ovoj kategoriji da dam plus trotinetu. Bam, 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 bam! Random kategorija koja nije povezana s klipama, ali mislim da je bitno da kažem. Zašto nisam uzeo bajs, a ne trotinet? Bajs je mnogo jeftinije od trotineta, tako da tu dobija plus. Dosta je stabilniji od trotineta jer ima veće točkove i rupe i neravnine. Mnogo manje utiče na tvoju vožnju, dok ja sam već jednom pao s trotineta, a sa bajsom baš ne padam. Međutim, zašto sam onda uzao trotinet kad je bajs toliko bolji? Guess what, veličina. Živim u malom stanu i nemam pojma gde bi stavio bajs i generalno skladištenje bajsa gde će stoji, bla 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 bla. Iako ovaj trotinet malo mi zauzima prostor u hodniku, milion puta je bolji od bajsa. Bolje se provlači kroz sve i svašta. Ajmo dalje na kategorije. Udobnost. Koji transport je najudobniji? Definitivno trotinet tu odmah ispada iz priče, znači sad je tu već takmičenje između auta i autobusa. Kada sam razmišljao o ome, mislio sam da je autobus najbolji, jer ono, sedneš i blejiš na telefonu i samo čekaš stanicu. Dok u kolima, iako sediš, moraš da voziš, da gledaš druge automobile, crveno, bla bla bla. Kad si u autobusu, često budu gužve. Te gužve su užasne, budimo realni, znači ono, osjećaš se kao sredina. Svi su nagoreni, pogotovo ja kad sam veliki, i onda vozači često naglo koče i daju gas, oko mene se neke sitne babice. Tačno se osjeća onako neprijatno, ne zbog gužve, nego što će, tako ja se guram s nekim ljudima, nabijam svoje dupe njima u glavu, pošto sam jako visok. Nije lepo iskustvo nabijati dupe svoje u glavu nekome. Tako da auto dobija za udobnost plus. Znači tu trotinet ispada zato što je zima, dosta je hladno i brate smrzneš se kao si na skijanju, a ko još ide sa ski pantalonama po hleba. Da li je zabava kategorija? Što ne je bila zabava kategorija? Trotinet tu pobeđuje. Jer mnogo je zabavniji, imaš tu neku slobodu, ne krči ti toliko saobraćaj. Vozio sam dosta kola, kola su sledeća po zabavi, autobus je definitivno sanje. I jedna možda čak i najbitnija kategorija, a to je brzina. Ok, na određenoj distanciji lupam da ideš do Novog Sada, auto će pobediti. Međutim, ako računamo parkiranje, znači treba ti vreme da se parkiraš, ako računamo ostala auta, auto tu već malo usporava. Doduše, autobus ima svoju traku kao bus traku, pa je tu malo brži od gužve. Međutim, mora stane na svakoj stajici. A trotinet, ne znam, znači moramo testiramo. Hajmo napolje da testiramo. Pala mi na pamet jako glupa kategorija, dostojanstvo. Dosta ljudi misle su trotineti jako glupi i ono, nisi faca ako voziš trotinet, ali si faca dok imaš svoje kola. A kola dobijaju plus. Vratit se na kategoriju za pare, mislim da ipak autobus najjeftiniji. Trotinet je poprilična investicija kao i kola. Tako moram da dam plus ipak. A busu? Bus plus. Da, ono žao me bilo, znači autobus nima nijem plus. Bus plus, ima imenu, haha. Okej, znači zašto pojavamo foreća. Napolje danas, ozbiljna hladnoća. Tako da se odlučujući ja danas da se žrtvujem i ja ću biti šofer na trotinetu. Razmišljali smo dugo o tome da li da čekam Gocu dok ona uđe u gradski autobus ili ja odmah da krenem. Ja mislim da će trotinet da pobedi, tako da ćemo krenuti oboje u isto vreme. A ako izgubim, on će da dodam vreme koje smo čekali. Sad je 11.51. Ajde vidimo koliko treba se čeka za jedan random autobus. Koliko smo čekali? Ravno 5 minuta. Čim Goca s jednom nogom stane u autobus, ja krećem. Može. Za sada ni traga od autobusa. Idemo
Omare! Ko zna, možda bude bilo uzbudljivo. Pazite što vam kažem, lagana pobjeda. Ovo će biti Šta? What? Dobre, evo ga autobus. Ali ga prestižem zbog stanice, ali niko nije ne ulazi. Gospodine, uđite u autobus, molim vas. Pazite bakice. Juj! Ne! Ne! Crveno. Oh my god, crveno. I autobus isto crveno. Gledajte sad ovaj lifehack. Spuštite napred crveno, ja idem desno. Inače ovako otići desno. Inače tu nešto kao da idem po pešačkom. Fuck, dobili smo zeleno svi. Zašto sam išao okolo? Ne! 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 Ajmo golbovi, ulaz TV. Opet smo ga prestigli, ali evo ga. Ne! Vidim, imam crveno i dva zelena. Ovo je semafor. Fuck! Stiglo je zeleno. Međutim, šta je ovo, nema ni znak. Aj, računat ću da je zeleno. Mislio sam da će ovo biti laka pobjeda. Ljudi, baš mi dobro, beži autobus. Istili smo stanicu, Darija nema. Evo ga, na ovom ćošku imam veliku prednost zato što ja nemam semafora, idem desno. Sad samo lagano pobjede. Lagano. Imam ideju. Već sad ovo. Jes, aktivirao sam crveno. Jes, uspeo sam. Ljudi. Tu sam dobio bar minut. Ovo je bio jako dobar plan. Nisam znao da će ova vožnja biti ovako zanimljiva. Pogledajte meni u odrazu, nadam se da se vidim. Dobro, imam zeleno na pešačkom, hvala zeleno. Pa bato, brate, ovo nije bajs. Još malo, imam dušće, ljudi. Jel dvoca tu? Ne! Ne! Prestigli su me! Žada se pritis ovo crveno! Ne, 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 ne! Dobre, prestišim ga. Samo malo pazi. Prestigo sam ih, prestigo sam ih. Gasiću, gas! Verglaj, kada ti je ovo posljednji put da ideš što ti ne to. Yes! Yes, pobedio sam. Bukon uhvatilo ti jedno crveno. Ja tu nisi imao semafor. Sad ću sedem i pravit ću se kao da sam tu već pola sata. Preka su mnoge. Nestaje me ovoj stanici. Ne. Jesi ja sad upravo zeznuo? I ko je to stigao prvi? Ljudi. Sam ja upravo promašio stanicu. Ne, pobedila me goca. Upravo. Dario. Dario, ti tu nam pogreš u stanicu. I skoto šta sam uradio? Tvoja faca, kad smo prošli. I skoto šta sam uradio? Ja smatao smijeno, sljed pusta, ljudi su me gledali kad sam jedan tvoju facu. Promašio se stanicu. Tvoja faca je bila... Ovako, sediš kao pobednik, kao... A realno, računala se da sam pobedio. Nisi pobedio. Ako dodam onih 7 minuta na početku, 6-7 minuta... Pa, pače, malo... Ne, ja sam, nisam pobedio, zašto je trotinet problem? Problem je bio u meni. A, izlako da je namještano. Kao ono, ja došao stanicu, kao čekam, pobedio se kod ušće. Ja mislim da ti se zezaš, kao... Nisam... Bukvalno se izgubio za 10 sekundi. Ja se toliko smijela u busu, znači nemaš pojma. Računamo onih 7 minuta, iako izbacimo to da sam ja malo glavu, one, u teoriji trotinet je brži. I to solidno brži. I još jedna bitna stvar je, autobusi nemaju svuda stanice.
Da. A trotineta možda kreneš odakle hoćeš i gde hoćeš da stigneš. Da. Ajde sad idemo, imamo neki mali shopping da obavimo u shopping centru i onda ćemo da testiramo sledeće kola, tako? Da. Ajde uspud ćemo pričati malo o trotinetu. Težak, ima 20 kg. S meni je težak nego inače, mogu misliti. Oci je dosta napravno da ga nosi, ali meni je okej. Okay. Smejao sam se sebi, u fulu onako samo u glavi vidim ono kornjača i zec, kornjača i zec, kornjača i zec. Kao ja seo, ja blim, znaš će kornjača po zljubu da se obiđem. Kako ono basni zabavište, onako relate, da se vrati kao nemo da verujem. Povlačim reč, nije toliko baš i lagano, ozbiljno je problem nositi. Sad smo dobili flyer od ministarstva unutrašnjih poslova, kao policije. Samo ću jednu rečenicu da pročitam. Vam piše kao kad nosite svoje stvari, držite, na primjer novčanje, držite u unutrašnjem džepu. Da sam rekao svim lopima da držim pare. I nemojte nositi vredne stvari sa omoda, eto ja često nosim kameru i sve. Slušajte jednu rečenicu. Budite na oprezu i uvek sumnjičavi. On živi život, ali uvek budi sumnjičavi, nikome nemoj verovati. Pa da. Ja sam uvek, on ko će meni ukrasti, ima da ga stignem sigurno. Pa ti nešto ne osjeti da ti krade. A neće mu kamera 5 kila. Da li ovaj čovek krade mobilni ili mu poklanja mobilni? Izgleda kada mu stavlja mobilni u džep, kao izvoli. Kao neki youtuber, a? Pa. A posla snimi reakciju. To ja kukam, brate, meni su obili kola, brate. Da, ja i kao, ja si u policiju. Budite sumnjičavi, ja kao, stvari u meni obili kola prvom, brate. Možda ista kombinacija koja nije toliko luda jeste da kombinujete trotinet i autobus. Ajde vidimo to. Brate, ovo nikako nije praktično. Nije. Znači, bukvalno izlazim na sledeće stanice, vidimo se kasnije. Da. Isto jako bitna stvar koju nisam spomenuo. Sada mislim da koji 1-2 trenutno vreme. To jest, vi biste vjerojatno najčešće vozili ovo između 4 i 5, kad se završava posao, ili od 5 do 6, tada je najveća gužva, tada auti svuda stoje i tu trotinet dominira. Međutim, hajde sada testiram trotinet protiv automobila u prostoru da nije velika gužva. Krećemo kao od izlaza iz zgrade. Ok, da li sam ja smotana? Da. Da li će Darijan pobedi? Da. Ali krećemo. Kako ću izaći? Gde sam ja? Gde on meni... Oh my god! Gde sad ja da odem? Šta je ovo? Nije fair, Dario! Šta je ovo? Na pogrešnu stranu sam izašla, ljudi, znači... Oh my god! Oh my god! Oh my god! Tek sad sam krenula... Otišao sam pogrešnim putem i zaglavio sam na kružnom toku. Nisam to planirao. Ne, stepenice. Moj najveći neprijatelj su stepenice s trotineta. Ok, nešto se dešava. Nešto se dešava, šta je ovo? Ne, ne, gde ja sad idem? Kako da isključim brisača? Ok. Oh my god! Jedva sam izašla iz parkinga, vozim 41-44 vozim na sat, trebam iz doma već stigao, tako da klasika ljudi, evo, stigla sam do crvenog, gledaj. Iskreno nisam još i na pola puta, prošlo je inače 4 minuta od kad sam krenula. Zgubit ću. Zeleno. Mnogo sam štedeo na tome što sam izbjegao sve jedan semafor. Međutim, gotovo nigde nisam vidio, još da nemam pojma da li sam brže od nje. A ne, ja mogu da verujem, brate, mili. Ajde, taksita, žuri. Pobjedit će me Dario. Ajde, deda, prođi. Zvota. Opet crveno. Gledajte ovo. Dario je stigao 100%. Izgleda sam ljudi pobjedio. Ni traga od goce. Sad ću da imam koliko će čekati, to je to. Ne znam koliko se vidi, ali trenutno 1.20. Zeleno. Znači, ne pitajte me koliko puta sam upalila brisač i obrisala ovo. Prošlo je već 5 minuta, ja sam malo već zabrinut. Šta se dešava s gocom? Nam se sve okej. Nemoći sam toliko brži. Šta se dešava, čovječe? Taksista, nemoj mi upadati u traku. Ako sad dođem ovde na crveno, znala sam. Ne znam da se vidi. Četvrto crveno. Ljudi, ovo je najgora vožnja u mom životu. Znači, ja sad ovde se parkiram. Ljudi, stigla sam, parkirala sam se, sad samo da vidim gde je Dario. 5 minuta sam bio brži. Ajde, zatvori. Čekaj, šta sad, onda opet trotinet pobedio? Pa da.
Eto, gosim trotinet, ja ću ovog puta ići kolima. Sam ga pomerio malo sa strane kada se nas udarimo. Ja ću kojim tema neće ni reći. Bro, on će me stići, stići će me, stići će me, ne! Kako se ovo? Ne! Stići. Šta kažeš? Šta si rekla? Vod, čekaj da radimo uvod, sad da radimo uvod. Oh my god, stići će me! Ako ne požurim! Nema šanse da stignem, nema šanse. Da li ću ja to pobjediti? Mislim da hoću. Ne, obuka vozača, propao sam. Molim te, gas! Ajmo, južni vetar, daj mi snagu. Pobjedila me. Pa nisam znam da smo strkali pa, dotle. Tu, do parka. Šta jesi pobjedila, smo tu. Full si jem pobjedila. Yeah. Što se tiče brzine, odlaska po namirnice do posla, ako mi nije daleko posao. Gde neke kraće distance, trotinet dominira apsolutno. Razmišljali smo i skontali smo možda je problem u meni i Guci, kako smo mi šoferi s kolima. Nego nešto nema smisla da trotinet svaki put pobedi. Dovoljili smo drugara, Aleksu, zbog posla puno vozi, toku dana obiđe brdo stanova i vozi se kroz BG. Još plus na sve to odraste u BG-u, poznaje mnogo bolje saobraćaj od mene i Guce. Nema preko crvenih i poštujemo sva ona saobraćajna pravila. Sada prvo pravilo je, nema pravila! Kreći, kreći, kreći! Pa iskreno, ja mislim da ćemo mi prvi stići do dajnera, realno. E, znaš da je hotel Jugoslavija, ooo! Ljudi, nema šanse se predati. Prvi će stići u dajner, naručit ću pre nego što oni dođu. Moram da se zavežem. Oj, oj! Fuck! Fuck! Verglaj, sića, verglaj! Jesu ovo čoče, ovo je ulične trke, ili ovo je ilegalno? Dobre, nismo puno pobegli. Šta je gas, gas, gas? Dobro, nemojte me zgaziti. Ljudi, ovog puta ću da izbjegnem stepenice. Idem drugim putem. Stojimo na semaforu, nema Darija nigde. Kome neko se, šta znam. Oh my god, prvi ležeći policajac. Oh. Evo nas ljudi, stižemo. Smo se Darija i ja trkali kolima, ja sam izgubila. Ja mislim da je Aleksa samo bolji vozač od mene, to nije do auta. Ovo je očekivana pobjeda. Zašto sam mislio ću izbjeći proklete stepenice? Kakav prelazak, gle ovu efikasnost, brate. Oh my god, previše sam brz, ljudi. Ajde, ajde, gas, gas. Ah, to je bila grana. Ne, ima ga BMW, to BMW. Ko je pobjedio? Oj, oj, mi ovdje sedimo već par minuta. Niste razumeli, smo i trkom do dajnera. Ej! Očigledno, na te duže distance auto pobeđuje. Prijatno ljudi, prijatno. Hvala, takođe. I ja isto ne znam što jedem. Ne što ono. A uporan sam ja. Kiruški zahad, brate, bukvalno. Aleksa prvi put vozi leg četvrtinec. Sa gas. Dobar šofer, ali izgleda ne toliko na trotinetu. Dajner, bye bye. Ljudi, evo na kraju, završio se klip u prvom montažu. Znači, moje mišljenje je da zavisi od vas. Po meni, trenutno u Beogradu je najbolji stvarno trotinet. Međutim, koristit ću u ovom periodu više kola zato što je dosta hladno. Tako da, sve ima svoje kao neke cake zašto je bolje. Ali, kad budem išao do posla, uvijek ću ići trotinetom. Pa, uglavnom, po meni je trotinet pobedio, auto mi je na drugom mjestu i po meni je gradski autobus. Katastrofa, to vam samo ako morate, morate. Sad će biti ono, bus plus je najbolji.